Zamislimo da je ciča zima i da ne možemo nigde da idemo i svašta imamo da radimo kod kuće, imamo vremena na pretek koje inače nemamo, za druženje sa svojom porodicom, a time ćemo upravo sačuvati njih i svoje prijatelje i svoje najmilije, i ako svako krene od toga, užasno je jednostavno.